Stanovnici ovog dela Iline Vode godinama unazad imaju probleme sa eksplozivnim napravama. Dvojica meštana ulice Braće Andrejevića pronašla su tri granate za podsevni bacač kalibra 30 mm. Milutin Vasić je jednu našao na samo par metara od svoje kuće. Pronašao sam i ovdje se nalazimo. Ispred mene ovdje je bila granata. Ja sam izašao da pogledam, šetam po putu. Slučajno sam primetio nešto sa žuti. I kad sam ja uzeo u ruke, vidio sam da je granata. I tu sam do komšije jedan koji radi u vojsku, odneo mu da pogledam kaj ostavi to, baci to negdje tamo. Ja sam odneo i ostavio u šumu. I tako se završilo do danas, dok nisu došli ovi da uzmu i prihvate i odnesu. A dakle ta granata tu? To je od ovih što probaju oružje iz vojne, ovi znamenske, jer tu im je strelište blizu mene, nema 100 metara. I to je, od njih je tu doletala ta granata. Vi se plašite da nema još takve? Moguće da ima. Moguće da ima tih granata više. Možda su neke već utople se u zemlju od udara i nisu mogli da nađu ljudi. S obzirom da su meštani ovog dela Kragujevca više puta do sada imali slične probleme i da žive u strahu za svoju bezbednost, Savet mesne zajednice će pokrenuti inicijativu za rešavanje ove situacije. Građani ovog dela mesne zajednice Lepenje, tačno Ilina Voda, iznad strelišta Namenske, već 10 godina unazad i više imaju problem sa projektilima koji dolaze sa tog strelišta. Setimo se pre 2 godine kada je komši cijela kuća i garaža izrešetana i čak i kuhinja bila puna projektila. Evo juče danas smo našli 4-5 neeksplodiranih projektila i to predstavlja jednu realnu opasnost po život ljudi koji žive u ovom delu grada i po njihovu decu. Uputit ćemo već koliko u sredu prvi radni dan dopis nadležnim organima i u Namenskoj i u Skupštini grada i u štabu za vanredne situacije. Predstavnici Uprave za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova su 5 pronađenih granata bezbedno i po propisima uništili na kamenolomu u selu Donje Komarice.